miriše, ako hovoria. Evo nani. Selam aleikum. Kako zdravlje? Dobro. Tako i za mato dobro. Kako Seba? Su dano? Ja sam iz Pojnice, da pripoj zet. Sad imam i Davidovića. E, zeta. Ja udala mi se unuka. E, a ja mi smo iz Pojnice gore, odakle ti, gdje ti čerka udala, ta na Merci za baš, u Bašićima. Ja, ja. E, namik baš. Aleću, selam. A mi smo prijatelji iz Pojnice došli kod tebe ovdje. E, pa. Selam aleikum, nam. Aleću, selam. Allah te poživio, 100 godina. I vas tako. Amin. Evo hedijema. Pola. Da ste mi zdravi, živi, tako svi. E, ja ću vam pomalu pomijane sjest. Evo i od mene. Selam aleikum. Evo. Ja, ne, ne pušiš, jel ne? Evo i da ima. Ne zapališ ti garijem jednim. Ne. Ne pušiš. Ljubi naravno. Ljubi je njena. Zlato moje. Zelo te čerka. Ano, kako si? Čije su sa čerkom ovom? Evo, popi kafa na. Čuvaju čista. Hoće li dolaziti ove godine? Neće niko. Neće. Nano, udala mi se unuka. Mi smo obilazili gore i išli u Potočane. Ja. Imali smo u planu da i tebi svratimo, da posalamimo jednu bosanku, bošnjatkinju koja je heroina ovdje po pitanju borbe i da vrati svoje kako treba, kako je bilo. Kako je Nano, dokle je sad ovo stiglo? Ovo je na državnom. Nano, ovo je ti od mene. Na državnom. Pa šta će država uraditi, ne znam. Dolazi ovdje iko? Pa ne imamo mi u Srbu, šta će? Mislim, niko ne dolazi više? Ne dolazi. Evo godina kako oni ne imaju, jer ja sam rekao, oni su presudili da nisu oni nadležni. Jeste nadležni napraviti i suditi se i sad niste nadležni. Ja sam nadležna. Ja ću ići dokle ima sud, dokle nema, ja ću joj biti sud. Biće to ako voda. I tako zato ćemo. Zato što je, smo puno mi uz tebe. Pa hvala mome narod. I ja se borim za moj narod. Moja djeca vodi neći. Kad ćemo u Beč? Kad ćemo u Beč? U Beč. Pa da, da si nam bila gore. Aha, ha, ha. Ićemo. Ako voda. Ićemo. Hoću u Ameriku. U Ameriku? Hoću. Ja malo djeci, pa treba... Ja hoću, pa onda ako oni kažu nećemo, mama, bolje dođi ti sama, nek mi jedno ja. Po jedno. I tako smo se naredili da ja idem, a oni ove godine mi. Malo da zalatavite. Hvala. Odmah da ću ja. Ja, hvala. Jesti ćevapi imaš, moraš odmah jesti. Ćevapi. Pa neka. Mogu se i pogrijati, mogu se i zamrznuti. Salam alejk, Nano. Alejk. Jes mi dobra duša. Allah te nagradi. Ljubite mene, Berke.